Produktna berza u Novom Sadu saopštila je da se pšenicom prošle nedelji nije uopšte trgovalo. Kukuruzom je tokom nekoliko prethodnih dana trgovano, u proseku je koštao 14,13 dinara sa PDV-om, što je cena 10,49% niža nego prethodne nedelje, ali za procene daljih cenovnih kretanja može da bude indikativna činjenica da je trgovanje u nedelji za nama zatvoreno sa cenom od 12,80 dinara za kilogram. Stručnjaci sa produktne berze kažu da cenovna kriza kukuruza nije specifičnost samo našeg tržišta. Poređenja radi, cena kukuruza na berzi u Čikagu je ovih dana bila 42% niža nego lane, dok je cena na berzi u Budimpešti u avgustu 30% niža u odnosu na avgust prošle godine. Prerađivači soje, pored dobrih izgleda u pogledu prinosa te kulture, hoće na vreme da se obezbede na tržištu i kupuju tu robu na terminskom tržištu, i to po standardnoj ceni od 300 evra za tonu. Inače, cena soja roda 2013. iznosila je 36,87 dinara sa PDV-om. Cene poljoprivrednih proizvoda padaju ili padaju. Kukuruz se vrti tu negde oko 13 dinara i to će biti cena u berbi, možda čak i niža, oko 11. Ratari očekuju da otkupljivači obnarodaju koliko će plaćati suncokret soju. Oni se ne oglašavaju, a tržište ne nagoveštava ništa što bi išlo na seljačku korist. Znači, kukuruz negde oko 13, pšenica oko 14 dinara, što je sve izuzetno malo, ne nadoknađuje ni one najosnovnije troškove.